i polica. Ivana, mislim da je najpametnije da ti više ne dolaziš. Ti to ozbiljno? Da. Znači, ipak se ljutiš zbog ovog šćača. To nema nikakve veze s Andrijem, stvarno, to je potpuno nebitno. Nego dugo sam razmišljao o ome i mislim da je to najpametnije. Pogotovo za tebe. Pa što radiš ti? Lažljiv će jedan, kukavice jedna. Pa nisam lažljiv, pa moraš me shvatiti. Pa nije meni svejedno što se događa i što se priča po selu o tebi. Ne radi se uopće ovdje o meni. Lažljiv će jedan, samo na sebe misliš. Tebe je sramota sela i strah te biskupa. Pa valjda ja znam šta je najbolje za mene, a šta nije. Pa dobro, ne možeš vikat, pa nije da se nikad, da se ne možemo vidjeti, pa možemo se vidjeti evo recimo na mis. Stvarno si me razočarao, Bože. Čekaj, Ivana, molim te, pa sve mi za meni lako, pa cijeli dan me boli želuda zbog ovo.